Dobry jutro, narody. Dobra, to już grał Vogmas 2. Mamy dane najpiękniejsze specjalne, ale... Matas jest morty. Pamiętam, że to się na szczerze, ty ubórcy, co nie miałeś z nim mieć. Kogo mury, drugaczko, wiecie. Tak. W tym jak od was. Pisz komentarz. Steelbookova ima. Nisam rekao, ja sam ljubitelj steelbookova, ali nemam jednog steelbooka. Nemam jedan steelbooka, tako da gledam možda u skorije vrijeme možda kupim jedan steelbook. A najviše mi se sviđa nekako... Sam da im gdje je bio, je tu bio, evo ga. Unforgivable. Sa Clint Eastwoodom. Nekako mi je steelbook. Clean, čist, clean, istudi konj. Tako da... Sam da mi je istudi jedan od mojih glumaca, tako da, onda se to otiska. Kako vidimo, to je ovako ispadne. Ovako ispadne slika. Znači, Clint Eastwood, Gene Hackman, Gene Hackman, Morgan Freeman i Richard Harrison. Tako da, Unforgivable je jedna legendarna film, tako da mi je ovaj steelbook možda, možda koji ih uzmem. Tako da, evo još jednog steelbooka koji mi se sviđa. To je animirani film. Tako da, vidite, ima lepo nijansu kao bi. Ocijen mi se sviđa. Is not the artwork, ok, znači ovo je sa dva diska, mušu od pozad, imamo i mušu, a i to ima veliko jedno, da, 4K, dobro, ovo su 4K, tako da, vidit ćemo što ima, ajde vidimo što ima još, vidit ćemo, znači, to je, bukvalno lepota, evo, jedan, prvi deo, drugi deo, ovo nije drugi deo, nego My Fury Road, to je četvrti deo. Mislim da je ovo, jeste ovo drugi deo. I treći deo, znači, osacac. Godfinger, Godfinger, James Bond. Iznutra mi se ne sviđa jedan disk. Okej mi je. Sad ću vam pogledati jedno izdanje, to je strip izdanje. Koje je Golconda izdala, meni se sviđa, prelepo je. Ninja Gornjače, posljednji Ronin. Možda su Ninja Gornjače sve da kod nas dađu i ranije. Ali ja bih ok, sa svim ok da je izašao i sad posljednji Ronin. Prva knjiga od dve, koja će izdati druga u februaru. To je četvrta i peta priča bez predzadnje izdanje. Koje su prve tri priče. Posljednji Ronin nisam još pročitao, kad završim kolok imela neka nastranja. Danas se dan učim za sutra za planjaka za kolok iz restoraterstva, nadam se ću položiti. Vidjet ćemo. Ovo čitam tamo kad budem imao vremena. Čitat ću tamo za vreme poslovne godine. Tako nešto vidjet ćemo. Po meni vizualno deluje lijepo. Konačak ne sviđa, možda se ću i ranije. Mislim, ne ova priča, ne možda se da ću nikad počeo prošle godine da se izdaje. Mislim na regularnu seriju koju sam čuo, kako sam čuo, Golconda je najavila da će možda izbacivati nju. Što bi meni bilo sasvim top. Bilo bi sasvim top. Top. Malo, evo malo pokažem, ako sad ne spojilujem, ono baš... Ne vidim baš kakve scene će. Da ne možete, da ne smijem ovaj spoiler, spoiler. Pa ako ovo nije neki spoiler, da kažemo. Nije spoiler. Lijep je da se to tež
Dostępcy świecia, mało. Od Istmela. Istmela? Teatra seriala. To też. Co ty kažem po... Lepo jest dla izdanie. No, jest to spela, spela. Spela, a osiem. Mam ją, ale nawet ją upal. Lepo izgleda izdanie. Lepo, ale może być kolejka na koniecze. To jest tylko je posnieron. To je Michelangelo. I Michelangelo po mnie je okej, okay, bo da vidim kako bi ja zadao da nije više šaljiv djel, tako to. Tako da... Poskuči tam, pa vam javim utiski. Vaš tog holiday romani. To su, uvijek, nisu to sam neki, to su ovako romani pisan kao knjiga. Na 66 stranica, odnosno, znaš sam uzu. A to što vidite, piše za šaku dolara. A ja sam tam prije toga gledao za šaku dolara u kaze sa Clint Eastwoodom, tako da pa sam pomislio da nije možda to kao prepričano u ovoj svjetski. Znači, šta znam. Vidim je Doc Holliday, nisam vidio da je... Nisam vidio da piše Doc Holliday, ali... Nema veze. Ne bih pa sad pročitao ću vidim kako je, ako je dobro. Pokušat ću im da uzmem još neki broj, ako nije... Neću. To bi bilo to možda. Zabrati mi ovo javljanje, sad vidim ako idem sljedeć koji put, ako ne. To je to, šta da kažem. Tražim neki film. Pa da spavam, treba ustati na novi drug. Kurc. Ne znam što bi gledao, vraću ovaj mail, vidim što ima novi film. Novi film, ovo je Farnas, ajmo. Farnas, znači, drugi je French, ne, Matrix Resurrections, to ću